Pozdrav, u ovoj lekciji rešavamo zadatak iz kombinatorike. Zadatak kaže na koliko načina se u red mogu poređati pet muškaraca i dve žene, tako da žene ne stoje jedna do druge. Dakle, mi ovde možemo da imamo, aj nacrtamo na primer, pet muškaraca za početak. I između tih muškaraca je potrebno da stavimo žene u taj red, ali tako da te žene ne stoje jedna do druge. Znači, žene imaju više mogućnosti gde bi mogle stoje. Mogu ovde, ovde, 3, 4, 5, 6. Ukupno imamo 6 mogućnosti gde možemo da rasporedimo da budu žene. I od te 6 mogućnosti gde mogu da budu žene, mi ćemo birati samo 2. Ajmo da vidimo šta je to, da li su to permutacije, varijacije ili kombinacije. S obzirom da imamo 6 mesta gde mogu da budu žene, a mi ćemo izabrati 2, onda odbacujemo permutacije. Da li je raspored bitan? Raspored i nije bitan, tako da će to u pitanju biti kombinacije. Dakle, imat ćemo 6 potencijalnih mesta, to su ova mesta između ovih muškaraca, a potrebno je na 2 mesta da stavimo žene, sa jedne strane. Sad, sa druge strane, kad stavimo žene na nekim tim pozicijama, recimo da smo stavili na ovoj i na ovoj, moramo da razmislimo kakav je bio to raspored. Da smo prvo stavili ženu broj 1, pa onda ženu broj 2, ili smo ovde stavili da bude žena broj 2, a ovde žena broj 1. Dakle, imamo 2 žene, i one mogu da kažemo da menjaju svoja mesta, mogu da se permutuju, pa ćemo imati sada da su nam to permutacije, 2 žene koje mogu da kaže menjaju mesta, može da stane ili prva ili druga žena na jednom mestu i takođe i na drugom, znači to će biti 2 faktorijel. A takođe imamo ovih 5 muškaraca koje smo do sada ostavljali da se nismo pozabavili sa njima, sad ćemo se pozabavimo sa njima, opet kad imamo tu 5 muškaraca, oni mogu na koji god hoće način da stanu i da se rasporede. Znači imat ćemo 5 muškaraca i svako od njih može da stane na ovih 5 mesta kako god hoće. Znači imamo 5 muškaraca, 5 mesta, opet ćemo primjenjivati permutacije, to će biti permutacija od 5 elemenata. E sad sve ovo što smo radili, prvo ovo što smo radili 6/2, to je bilo nad skupom od ovih 6 slobodnih mesta, pa smo onda radili skup koji je vezan za ove 2 žene i na kraju skup koji je vezan za ovih 5 muškaraca, sve to disjunktno, znači nije povezano, tako da možemo da iskoristimo pravilo proizvoda, odnosno sve to možemo da pomnožimo i da dobijemo rešenje. 6/2 je 6 puta 5 kroz 2 puta 1 puta 2 faktorijel, to je 2 puta 1 i 5 faktorijel je 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1. Ovde ovo možemo da skratimo i dobit ćemo gore 6 puta 5 je 30 puta, a ovo sve kada izmnožimo dobit ćemo da je to 120. I to je dalje jednako, množimo trojku i dvanesticu 3 puta, 12 je 36 i dopišemo ove 2 nule. Dakle, ukupno imamo 3600 načina kako možemo da rasporedimo 5 muškaraca i 2 žene da zadovolje uslov ovog zadatka. To je to za sada, pozdrav!